Pozdrav moji dragi radnici svetlosti. Želim sada da popričam sa vama nešto tako radim i padne mi na pamet jedna bitna stvar, a to je hoću da se zamislite i da mi kažete šta vi danas radite za ovaj svet i za ovu planetu. I sad to zvuči ono kao uha, ali mislim da je to poenta, smisao srećnog života svih nas. Znači da nešto dajemo od sebe i da nešto činimo i da nešto menjamo, jel' tako? I želim da vas pitam šta vi danas, kako vi danas pomerate nešto u ovom svetu, na koji način? Znači, šta radite, šta menjate, šta, da li pomerate neku svoju granicu, da li stvarate nešto u svom životu, da li pomažete drugome, da li šta god, znači, koja je to stvar koju vi danas radite, a koja utiče na ovaj svet i koja menja ovaj svet na neki način, na bilo kada, znači, naravno, tu sad ne treba da ono pomerate planine, znači, nije obavezno, jel? Ali neke sitnice, neke stvari, znači nešto kreativno. Šta je to što vi činite danas? Po mom mišljenju, znači ja smatram da... Samo me da ovo smanje, malo me preglasno. Po mom mišljenju, znači... Ispunjen dan nije dan ako u njemu ne pomerimo barem jednu svoju granicu. I to ne mora biti bolna stvar. Ali prosto da nekako budemo dosljedni u tome, jer to je smisao života, da stalno nešto sebe unapređujemo na neki način. I možda to zvuči ako kad pomislite teško ili dosadno, ili možda ono kao ja daj mani me te filozofije, hoću samo ne znam da mi bude bolje, hoću ovo što nemam, hoću ovo, bla bla bla, teško mi je, ja to sve znam, ali... To se ništa neće promeniti ako mi ne krenemo nešto da radimo. I uvek se nekako imamo običaj da se uhvatimo za to kao, šta za detalje, kao, šta ću sad da radim, ko da to nešto će promeniti, nemam dobre uslove ili ne znam, treba mi ovo ili ono. Znači, nemojte se ograničavati. Znate vi vrlo dobro gde ste lenji i u čemu najviše odlažete neke stvari, jel' tako? Isto kao i ja, jel tako, ja znam u čemu sam najlenja, znam, prosto se osjećam loše svaki put kada sam lenja. Svaki put kada se osjećam loše, to ono što joj govorim, ja znam da sam lenja, da sam stagnirala, da se nisam pokrenula dovoljno. Telo, duh, um, kreativne ideje, znači ono zakočio se, onaj kotur koji pokreće sve. Znači, nemojte se hvatati za te neke sitnice, nego stvarno se zapitajte u dubini sebe šta, jer vi to znate, vi tačno znate koji je vaš slučaj. I vidite sa sobom šta je to i krenite to da radite. Menjajte, utičite na ovaj svet zato što je to naša smisao našeg postojanja. Znači, jedino tako ćemo biti srećni. I probajte to, znači vidjet ćete i nemojte se... Znači, sputavati sa nekim uslovima i šta ja znam, ne moraju to biti neke krupne stvari. Napišite nešto, otko zna, sad ja ne mogu ja da znam šta je u vašem životu. Znači, ali bilo kakva kreativna stvar će promeniti, znači, napravit će čuda u onome kako ćete se bolje osjećati u tom danu, jel? I porazmislite o tome što vam kažem, znači, jednostavno, komfor je jedna iluzija, komfor je potpuno tako nešto što nas onako umrtvljuje na sve moguće načine i to uopšte nikako ne treba da bude cilj kojem mi treba da težimo. Komfor je iluzija, komfor je sranje, znači to je totalno ono, jednostavno nema nikakve substance i nema ničega što može da nas podrži u tom komforu, to je tako ono, lepo osjetiti 5 minuta, ali posle toga se obavezno uvijek osjećate loše, zato što je komfor nešto što nas ne pokreće i na posljedku nam svima to dosadi i ono kao stagniramo. Tako da drmnite se malo, pokrenite se, sedite za komp, izađite napolje, uzmite nešto da radite, šta god to bilo. Baš ono, jer vi, kao što sam rekao, znači tačno svako od nas zna u čemu je lenj, u čemu je stagnira, u čega šta odlaže, s čim neće da se suoči. Sve mi to znamo vrlo dobro.
bacite se na te stvari, ne morate žuriti i juriti, znači polako samo, ali prosto da se nešto pokrene u vašem životu. Vidjet ćete sve ostale stvari, će se prosto onako sleći na svoje mesto. To je nešto fantastično, to je fantastično jer sve to je jako, jako povezano. Ove, i stvarno nekako, kao što sam rekla u jednom od mojih ranijih videa, sve to super, tako ne znam, dođemo mi na ovu planetu i sad mi tu uživamo i šta ja znam i koristimo, a ništa ne dajemo. Mislim da je to najgluplja moguća ono, varijanta i najgluplji mogući scenario. Naša poenta jeste da mi dajemo od sebe. To je poenta. I nemojte nikad štedeti sebe i bojati se da se, ju Bože, nećete dovoljno odmoriti, da ćete se istrošiti previše, da ćete mladi umreti ili nemojmo ni ja šta. Znači, nemojte se toliko plašiti toga. Opustite se u tom davanju i vidjet ćete da ćete upravo u tom davanju pronaći svoju energiju i svoju snagu za sve što vam je potrebno u toku dana, jel, u vašem životu. To je poenta, to je smisao života, davanje. Ove, jednostavno, probajte nekako da razgovarate sami sa sobom i da se nekako, da postavite sebi taj tempo tih stvari koje ćete recimo raditi i da nekako napravite foru da to sve ide jednim tempom koji vama prije. Znači, ne morate imati taj neki pritisak, ne morate žuriti, ne moraju to svaki dan biti neke ogromantne stvari. To mogu biti baby koraci, znači baby steps, laganica, ali kao što sam rekla, da se stalno nešto odvija, da se stalno nešto kotrlja i da se stalno neka energija tu pomjera i da napredujete konstantno. Ove, to je to. Znači, kako i šta je ono čime vi doprinosite da ovaj svijet bude bolje mesto? Kako dajete? Da li pomažete na ovaj ili onaj način? Kako vi doprinosite ovom svijetu? E, to je pitanje koje vama postavljam i voljela bih jako, ako hoćete, znači da mi odgovorite dole u komentarima, bilo bi mi drago da čujem neke vaše kreativne ideje ili nešto čime se vi bavite, da ovaj, pomažete da ovaj svijet bude jedno bolje mesto nego što je trenutno. Ljubim vas puno, pratite me, dođite na sajt, sajt je otvoren, slobodan, svako može da dođe čita, da prelistava članke i tako to, dođite, pratite me na Facebooku, na Google Plusu, na Twitteru, gledajte moje videe i ljubim vas puno, vidimo se. Ćao!